Za ovaj mod sam odlučio da ću da napravim jednog jedinog grimasa. I to sam ga napravio od Vordena, obojao sam ga u ljubičasto, dao sam mu facu, napravio sam da je debeo. Također napravio sam još jedan deo ovog moda koji neću da vam pokažem. Pišite u komentarima dole šta je ovo, šta vi mislite da je ovo. I ljudi, evo nas u Minecraftu i evo nas u ovom svetu gde ćemo da pronađemo tog jednog jedinog grimasa. To je, stavio sam da se pojavi nakon nekog vremena, tako da vidjet ćemo kada će da se pojavi, to jest ne nakon nekog vremena. Nakon nekog vremena će da nam se pojavi Grimasov shake. I nakon što popijemo taj shake, doći će i sam Grimas. Tako da ljudi, vreme je da preživljavamo, vreme je da nalazimo razne iteme, da se ojačamo, jer kada se pojavi taj Grimasov shake, nadrljali smo jednom rečju. Krenuo sam da tražim resurse, krenuo sam da cepam drva, krenuo sam da pravim sve kamene alate nakon što sam pronašao kamen i krenuo sam da postajem sve jači i jači. Da se spremim za tog glupavog grimasa, jer sam mislio da će bude jako težak protivnik. Okej, ljudi, tražim već neko vreme, ne znam da li sam ja nešto pogrešio sa ovim modom, da li ga nisam lepo napravio ili nešto, ali ja apsolutno ništa nisam pronašao. Mada, i ja sam kriv, zato što sam ja celo ovo vreme samo kopao, istraživao pećine i to je to što sam radio celo ovo vreme. Tako da, sada kreće tek istraživanje. Sada je vreme da istražujemo ovaj ceo svet i da pronađemo možda taj shake i tog grimasa, ukletog, jezivog. Također, ako niste lajkovali ovaj video, ajde brzo lajkujte da stignemo do 1000 lajkova. Da pokušamo da stignemo do 1000 lajkova barem. Lele, konačno ovce, konačno možemo da spavamo u ovom svetu. Nemoj keru, nemoj ovcu, to je moja ovca. Lepo izgleda ovaj shader zapravo. Zapravo, jako lepo izgleda. Lale, šta radiš ti? Wolfi, ne znam zašto sam ga nazvao Wolfi. Istraživao sam i istraživao. I konačno, samo što nije pala noć, ja sam ugledao to što sam do sada tražio. A to je taj shake, to jest grimas shake. I bio je odmah tu na jednoj litici. Vidim tamo nešto ljubičasto, tako da brzo idemo do tamo. Već jako dugo istražujem, tako da mi se čak i čine neke stvari. Ok, imamo svetlo ovde. I da, to je taj shake, nešto nisam ga dobro baš napravio, ma dobro sam ga napravio, šta lupam gluposti. Odlično je, ništa, sad bi trebali da ga popijemo, ali nećemo sad kada je mrkli mrak, nego ćemo sutra ujutru. Okej, ajde da vidimo da li postoji nešto čudno sad ovde ovako dok je mrak, sem zombija. Ništa, ništa čudno. Okej, ali ovaj shader je previše jeziv preko noći, preko mraka, ništa. Idemo da napravimo sada jedan krevet, da prespavamo i sutra ujutru da popijemo ovaj grimas shake. Tako da, vreme je za krevet. Opa i opa i ljudi, laka vam noć, vidimo se ujutru. Ne mogu da spavam, ja taman pomislio da zaspim, ali zašto ne mogu... Jel to zbog shake-a ne mogu da spavam? To zbog shake-a ne mogu da spavam, definitivno. Ne mogu da spavam zbog shake-a. Ovde... Eto, stiglo je jutro, ljudi, i vreme je da popijemo ovaj užasni shake. Krenuo sam da pijem ovaj shake i hteo sam da prizovem što pre tog grimasa. Ali, ono što ja nisam znao je da je on već bio u ovom svetu. I da me je posmatrao dok sam ja pio ovaj njegov grimas shake. Da, nisam ga programirao da radi tako, ali on je već to uradio. Ne znam kako, ne znam zašto. To je to, popio sam ceo shake. Ceo shake sam znači popio. I sada bi negde trebao da bude ovaj grimas, jel da? Sada bi trebao da bude prizvan u ovom svetu, ako već i nije u ovom svetu, ne znam. Daj mi krevet i idemo
da istražujemo sada. Nemam baš toliko dobar armor, ali iskreno mrzelo me da tražim iron. Imam koliko? 5 komada, da. Nemam dovoljno ni zašto. Eno ga bre tamo, grimas, jel da? Jel to grimas? Jel to ozbiljno grimas? Kad bre došu u ovaj moj svet? Ne bi trebalo tako brzo da dođe, a? Šta? Šta se desilo bre ovo? Čekaj, moram da ga vidim. Moram da ga vidim. Jel si tu? Uuuu, tu je. Tu je grimas. Gde je nesto? O, evo ga, tu iza mene je bio. Okej, okay. O, dolazi kod mene. Ne, nećeš da me ubiješ, nećeš da me ubiješ sad. Beži, nemam toliko healtha. Dobro, ne juri me, beži, lele, opasa, ne! Beži. O, samo što me nije udario, osjećam da je odmah iza mene, znao sam. Dobro je, pobego, nisam pobego, juri me i dalje, brzo da pojedem ja nešto, bolje da pojedem ja nešto, to je to, beži, pre nego što me ponovo vidi. Okej, dosta je jak, iskreno, dosta je jak ovaj grimas. Okej, moramo da smislimo neku taktiku kako da ga pobedimo. Bio sam preplašen zbog tog grimasa, nisam smeo uopšte da mu se približim. Stvarno je bio previše jak. Ali morao sam da smislim neku taktiku protiv njega. Morao sam da ga pobedim. Ipak sam ga ja napravio. Ipak je on moj mod. Kako može moj mod mene da pobedi? Tako da, polako sam smišljao taktiku kako mogu da ga ubijem. I došao sam do jedne taktike. Znate šta? Ja imam malo strela. Ajde da vidimo kako strele rade na njemu. Pa ako su dosta efektivne, onda ćemo, boga mi, da nabavimo još strela. Ali prvo, da vidimo kako strele rade na njemu. Ne rade baš toliko dobro. O, dobro, pa je debeo. Da, on ne može da prođe. Ma dej, ne može da prođe. O, brzo vodu. U, lele, imam dva srca. O, ne, dolazi, beži. Lele, odmah iza mene. Evo ti. Nemam više strela. Moram da bežim. Nikako ne pali ova taktika sada. Ali znate šta možda može da bude dobro? Direktan napad na njega sa sekirom. Ajde da se nahilujem. I ajde da pokušamo to da uradimo. Što ne znam gde je sad. Tamo gde je i bio. Okej. Idemo polako. Polako. E, dođi ovamo. Dođi. Ja, gledajte kako je pametan. O, dođi ovamo. Okej, nešto nije baš toliko pametan kao što sam i mislio. O, lele, baci me u vodu. Okej, ovdje si spor. Ovdje mogu lag... Ljudi, taktika radi. Gledajte šta mu radim. Samo što on može da me baci. Lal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 
helta imaš više ponaša, nije toliko glup kao neki drugi modovi koje sam prepravio, ali gotov je. Gotov je, ljudi, lele, ovo je bila dobra borba. Ovo je bila odlična borba protiv Grimasa, odlično. To je to, znači pobedili smo Grimasa, ali čekajte, nije video završen. Sada ćemo da testiramo ovog Grimasa protiv Iron Golema i svih ostalih mobova. Ovdje imam jaje od tog Grimasa i evo, prizvali smo ga. I sada ćemo da prizovemo Iron Golema. To je to, sada ćemo da vidimo ko je jači, Iron Golem ili Grimas. Sada ćemo lepo ovako kao u cinematiku da vidimo ko je jači. Gledajte kako... I Iron Golem polako umire, ali ga je ipak Iron Golem na kraju ubio. Ništa, Iron Golemu, svaka ti čast, stvarno ti svaka čast, ipak si ti najjači mob u Minecraftu, a ne glupavi Grimas. Evo, biju se ljudi, odlično, ajde da vidimo ko će da pobedi, ova grupa pillagera. Još dvojica, ajde Grimas, ubi ga. Lele, gde ga je bacio, to je to? I ovaj jedan beži na Iron Golema! I ubi ga Iron Golem! Ali zato će sad Iron Golem i Grimas da se pobiju ponovo. I naravno umro je Grimas. Ništa ljudi, ovdje ću da završim video, hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe. I mi se vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!